Zidovski balon. Evo još jednog. Promašaj. Obožavam balončiće. To je sjajno. Evo još zabavnih balončića. Hej, evo Baneta. Zdravo, drugari. Pogledajte šta ja umem. Ko želi da vidi moje novo raketa vozilo? Sjajno je. Još balončića. Medonjo. Pridruži nam se i uživaj u balončićima, Bane. Hajde, Bane, Ruža i Zekan prave najbolje balončiće na čitavom svetu. Moja raketica je bolja. Evo još jednog. Ruža i Zekan obožavaju balončiće. Skok, skok, skok. Puć, puć, puć. Zdravo, Bane. Ti ne duvaš balončiće? Nipošto. Balončići su dosadni. Zaista? Mislim da su baš magični. Nego idem do Stane, naslikat će moj portret. O, tako znači. A mislio sam da si krenula na maskembal. Nikako. Balončići, balončići. Skok, skok. Vidi, kako to da Ruža i Zekan prave tako divne balončiće. O, ne, opet o njihovim divnim balončićima. I ja sam u nečemu dobar. U fudbalu. I to bolje od svih njih. Dokazat ću ti. Vidjet ćeš. Moji portreti su krasili mnoge zidove, ali ovaj će da bude najbolji do sad. O, vidi, Lolo. Balončić. Prelepo, magično, tako općih. Golicljiva. Stigla sam. Kako da se namestim, da se naslonim, da se smeškam? Šta kažeš na ovu pozu? Oprosti, Plavka. Upravo završavam slikanje Lole. Možeš li da se pomeriš ulevo, molim te? Zar ne treba da naslikaš mene? Da, hoću, Plavka. Prvo da naslikam Lolu. A koliko će to još da potraje? Stano, mogu li da pozajmim tvoj hula hop? Da, naravno. Hvala ti, Stano. Vidimo se. Poput letnjeg povetarca u jednom trenutku je tu, u narednom nestao je. O, zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Mogu li da pozajmim tvoj pribor za veslanje? Naravno, divan je dan za kupanjac. Ne želim da veslam. O, pa zašto ti je onda potreban? Saznaćeš uskoro. 1, 2. Dovoljno su 2 kapi, Ružo. To je veoma jaka pena za balončiće. Hajde da napravimo probni balončić. Ružo, Zekane, Zdravo, Bane. imate li još pene za balončiće? Da, i to mnogo. Ako mi pozajmite penu, vidjet ćete najveći balon na čitavom svetu. U redu. Nemoj sve da potrošiš. Mnogo je jaka. Da li je red na mene? U redu. Sada ću da donesem penu. Dodajte 2 kapljice. 1, 2. Ma kakvi, stavit ću sve. Prelepo je, Stano. Ali šta je s Plavkom?
Ne još, Plavka. Ne još. Kreni s nama, Plavka. Bane će da pravi balončiće. Bane, ali Bane je rekao da je to dosadno. Hajde, drugari, pripremite se da vidite najveći balon na svetu ikada! O, bravo, Bane! Lep balon. Ne želim da bude lep, već najveći. Ovoga puta ću da uspem. Gledajte ovo! O, kada bi Stana slikala malo brže, kao da čekam čitavu večnost. Uspeo sam! Uspeo sam! Čuvaj se, Bane! Pazi kuda ideš. Gledajte, moj džinovski balon! Vadite me odavde. Neobično. Baloni ne mogu da budu tako veliki. Hajdemo, Zekane. Plavki treba naša pomoć. Kako da je izbavimo? Možda će balon da pukne. Ali ti si stavio svu penu. Napravio si najjaču sapunicu za balone na svetu. O, Bane! O, ne! Pomoć! Držite taj balon! Ovo je savršen dan za potpuni odmor. Pomoć! Ha, Plavka? O, molim te, ne na moj čist veš, ne. Ups! Oprosti, Medonjo, imamo penušave probleme. O, ti si pravi umetnik, Stano. Hvala, Lolo. Pa, gde je Plavka? Vreme je za njen portret. Eno je i za tebe. Pazi! Pomozite mi! Pomozite mi! Kako da je spustimo? Ne znam, Zekane. Ja sam za sve kriv. Hteo sam da pokažem da sam ja u nečemu najbolji. A to je moj super snažni fudbalski šut. Pokaži nam sada taj udarac, Bane. Šutiraj u balon i pući će. To! Leti, Plavka, leti! Tako je. Niko na svetu ne šutira kao ti, Bane. Ali niko ne pravi ni balone kao ti. Nadam se. Jesi li spremna da me naslikaš, Stano? Plavka, već sam te naslikala. O, baš smešno. Baš je smešno. Ružo, pitam se zašto su svi baloni okrugli? Pa, zato što... jednostavno su takvi. Da napravimo kockasti balon? Ili u obliku zmije. A jedan u obliku ruže? To bi bilo zanimljivo. To su najlepši balončići koje sam danas videla.
Ružina predstava. Volim moj novi fotoaparat. Smešak, Zekane. Zekane, od ranog jutra čitaš tu knjigu. Iz ove knjige iskaču slike. To mi je omiljena knjiga. Znam da ti se dopada, Zekane, ali pogledaj u aparat, želim da te fotografišem. Smešak! Nije loše, lepša sam iz ovog ugla. U redu, Plavka. Još jednom. Ti si na redu, Zekane. O, kakva je to knjiga, Zekane? Da vidim. Moja omiljena knjiga. Ima drvo i pticu, Tako je. cveće, Zekane. Zdravo, drugari. Ohohoho, zdravo, Ružo. Pokušavam da nađem neku zabavu za medvedića, dok ja ne napravim pitu od borovnica. Šta medvedić želi da radi? O, nešto novo. Igračke kod kuće su mu dosadile. pogledaj ovu knjigu. Ja! Medvediću se dopada tvoja knjiga, Zekane. Možda možeš da mu je pozajmiš, Zekane. Pozajmim? Pa, u redu, ali samo na kratko. Naravno. Ali, ako je medvedić pocepa? Ja sam sigurna da će da je čuva. Obećaj da ćeš da je čuvaš. Obećavamo. Sad, kako se kaže medvediću? Hvala ti! Vratit ćemo je do večeras, čim je pročitamo pred spavanje. Divan si prijatelj, Zekane. Biće sve u redu. Vratit će ti je večeras. Medonja je obećao. Znam, ali... lako je tebi da kažeš. To nije tvoja dragocenost. U pravu si, Zekane. Kako bi bilo da ti pozajmim svoj fotoaparat? Ali to je tvoja dragocenost. I verujem da ćeš da ga čuvaš. Hajde, možemo da slikamo sve. Ko će prvi? Još pitaš? Knjiga! Zapamti, medvediću, to je Zekanova omiljena knjiga i čuvaj je. Tako. Polako, medvediću. Obećali smo da ćemo da čuvamo knjigu. Gotovo. Vreme je za pitu. Pita! Hajde sada da stavimo knjigu na sigurno. Ne želimo da je uprljamo borovnicom. Kako je slatko. Ne! Šta sam učinio? Zekan! Čekaj, obrisat ću je. Peri! Dobra ideja. Smešak! Kraljice! Ups! Sjajna fotografija, Zekane. Lepo što si Zekanu pozajmila svoj novi fotoaparat. I ja sam pozajmio svoju omiljenu knjigu Medonji i medvediću. Šta? Knjigu sa slagalicama, Zekane? Svoju omiljenu? Nadam se da je medvedić čuva. Bolje da idem da proverim. Biće sve u redu, Zekane. Zašto ne fotografišeš Baneta dok igra fudbal, Zekane? Sjajna ideja, Stano. A Plavka će da proveri da li je sve u redu sa knjigom. Hoćeš li, Plavka?
Hvala, Plavka. O, dobro je. Sok se skida. O, Juhu, ja sam Medonjo. Perete veš? Knjiga! Zato sam ja ovde. Zekan se zabrinuo za knjigu, a Osoja je predložio da doletim i uverim se da je sve u redu. Je li u redu? o, ispustio sam je u pitu slučajno. I oprao si je? Nestale su fleke od soka. Nestale su i slike. Vidi, razmrljale su se. Fleke! O, šta da kažem Zekanu? Obećao sam da ćemo da čuvamo knjigu. Ne brini, iskoristit ću svoju magiju. Zatvori oči. Magijom svojih krila i perja učinit ću da knjiga bude kao nova. Ups. Čudno, ovo mi uvek uspeva. Pitaću Ružu. Ona će da reši problem. Zekan više neće hteti da se druži sa mnom. Fotografiši kako pimplujem. Hej! Ove fotografije su sjajne. Treba će nam gomila lepih ramova za njih. Ružo, treba da razgovaramo. Šta je bilo? O, slikanje. Uslikaj mi perje. O, Plavka! O čemu da pričamo, Plavka? O, dođi da vidiš. U vezi sa Zekanovom knjigom. Ja vraćam se uskoro. U redu, Ružo. Smešak. Šta se dogodilo? Jel Zekanova knjiga u redu? Da je nije Medvedić pocepao? Nije Medvedić, ja sam. Ispustio sam je u pitu od borovnice. Pokušao sam da je operem, ali sve se razmazalo. Siroti Zekan, bit će jako Tužan. Pa nije toliko uništena. Ali slike se uopšte više ne vide. Slike? Tako je. Ne brini, Medonjo. Imam jednu ideju. Imaš? Plavka, molim te da neko vreme zadržavaš Zekana. Mogu da poziram za fotografije. Trebaju nam lepak i makaze. Ti seckaj, Medonjo. Medvedić i ja ćemo da lepimo. Wow, hajde da se igramo žmurke. To smo već danas igrali. Gde je Ruža? O, a da vam pokažem neki trik. Ne! Ja želim svoju knjigu nazad. Zekane, Ružo, gde si bila? bili smo zauzeti. Evo tvoje knjige, ali Nezgoda. Kakva sad nezgoda? na kraju smo je popravili. Ali morali smo da napravimo neke promene. Wow. To sam ja, iz stana. O, vidi mene, izgledam sjajno. Ovde ja šutiram loptu. I ovo sam ja. Šta misliš, Zekane? Ali nije ista. Sad je još i bolja. Dobio sam knjigu nazad, a unutra su svi moji drugari. Tako ćete da budete sa mnom zauvek. Hvala, Medonjo. Ne bih uspeo bez Ruže. Ruža! Hej, nema me na toj slici. Zekane, nedostaje neko u tvojoj knjizi. Nema tvoje fotografije. Zekane? Jubi! Fotografiši me! Evo ovu fotografiju možeš da zalepiš na početak tvoje knjige.